Tuto traje prodavnica, uraj. Pa, tako prilike. A, obezbedjenje, napada me, uzima mi stvari, obezbedjenje. Obezbedjenje, uzima mi pare, alo. Skloni se, ne razvaljuj, to je moja, to su moje pare, to sam ja naplackala. Daj mi novac. Ja sam to zaradila, ostavi mi pare, debilu jedan. Ostavi mi pare, retarde. To su moje pare, ja sam to nakockala u kazinu. Vrati mi pare! A budala nisam. Mene da je neće. Kako viko obezbeđenje? On zna kad ja kažem da je kraj, da je kraj. Jesi ti vikala obezbeđenje? Presečam za sekundu glave svoje. Prebacim se. Sad će da vidim. Sad će da vidim. Sad namjerno neću ići kući, nego ću da ga d***** ja. A tako. A da vidim.